Marko, bez obzira na penal, bez obzira na njihov prvi gol, nekako se osjećalo u vazduhu od početka utakmice da je Radnički bolji tim i da će sve doći na svoje. A dobro, pre svega da iskoristim priliku, čestitam momcima na i na igre i na rezultatu i na pobedi i protivniku, naravno, na korektnoj utakmici, pogotovo kvalitetom u prvih negde pola sata, 25 minuta. Mislim, neki moj utisak da smo malo u grču ušli u utakmicu, da smo neki igrači onako možda malo više sebe opteretili, iako nismo imali takav plan, i odnosno dobijaju maksimalnu slobodu i dobijaju nešto, neku podršku koju moraju da shvate bolje i da je bolje realizuju i materializuju na terenu. Iz nekih situacija smo malo imali sreće, malo smo imali raspoloženo golmana, danas to moramo da konstatujemo, i negde tih nekih pola sata koji su bili najteže pregrmeli, međutim onda dosta najedno primamo gol na samom kraju poluvremena, ali jedno, ono što me najviše raduje jeste ta reakcija posle tog primljenog gola, ekipa koja je drugom poluvremenu delovala kako je delovala, tri gola, dosta ubedljiva igra i mislim generalno stvarno zaslužena pobeda. Dobro, ali i u prvom poluvremenu, ja sam se to malo šalio, jedan šut, jedan gol su dali, sve ostalo je bilo onako. Situacija je bila taka da u momentima kad smo mi od 25. 30. minuta uspostavili kontrolu, tako počeli je, da igramo, imali kontrolu i pasa i tako, i dolazili u neke možda ali nešto šanse. Ali i oni u periodu kad su nešto bili malo bolje, ništa, nismo videli opasno pred našim golom. Pa dobro, ajde, ali kažem, naivno smo dosta primili gol i međutim na vreme smo se vratili u treću, četvrtu minutu, drugo poluvremena okrenuli energiju na našu stranu, iskoristili to dobro i kažem opet, mislim da smo stvarno zasluženo dobro. U drugom poluvremenu je, ja bih rekao, sve došlo na ono što ti hoćeš i o čemu smo razgovarali. Mladi momci, borbeni, 45 minuta velike borbe, i to je moralo donese rezultat, čak i rezultat od 3-1, što deluje, zvuči ozbiljno, s obzirom da se radi o Dubočici. Jeste, radi se neosporno o ekipi koja je po kvalitetu i po igračkom kadru u samom vrhu ove lige. Rezultat jeste dosta ubedljiv, ali stvarno je plod jednog sjajnog poluvremena, gde evo, otkad sam ja drugi put ovako u Radničkom, nismo ni jednom delovali ovako od leto, znači i trkom i pritiskom. To su one indijanske boje. Da, i kontrolom i stvarno željom jednom, i onda da sve to dođe i nagrada, dođe iznenađenje, pa vodstvo, onda se ekipa normalno još više podigne i onda osim ovog stvarno malog pada koncentracije, da oni dođu u zadnju minutu tu na golmana i da on to još jednom sjajno odbrani, sve drugo je stvarno bilo više nego korektno i eto, možemo da budemo zadovoljni, ali opet da nastavimo da radimo i da probamo da uvatimo kontinuitet nekih ovakih igara. Na samom startu, ovo je dobra poruka za dalje, ne samo za ovo prvenstvo, već i za dalje, tamo gde svi vi u klubu trebalo bi da gledate. Pa nadamo se da će biti tako. Srećno, Marko, čestitam i idemo dalje. Ne znam, Dinamo, da li će da igra iduće? Neće, zvanično neće. Imaš pauzu? Imamo, pa dolazi pauzu, ne, pa dolazi Jagodina, ali Jagodina. Ne radujemo se pauzi, ne samo zbog ove utakmice, nego nikad nije dobra, ali vidjet ćemo. Da, samo napred.